Milovan Danojlić, pesnik, prozni pisac, eseista, prevodilac, član Srpske akademije nauka i umetnosti i predsednik Srpske književne zadruge. Čarobnjak i verni čuvar reči i jezika koji je za njega i fizički i duhovni zavičaj. Za 6 decenija pisanja objavio je više od 70 knjiga, zbirki pesama, priča, romana, eseja. Za vrhunsko jezičko umeće dobitnik je preko 40 književnih nagrada, a za celokupno književno delo dodeljena mu je i Zvi iskra Njegoševa. Preveo je i prepevao Brodskog, Klodela, Jejca, drugovao sa Brankom Miljkovićem, Oskarom Davičom, Duškom Radovićem. Već 30 godina sa sinovima Borislavom i Stefanom i suprugom Sanjom, koja je doktor književnosti, živi u Poitieu u Francuskoj. Rođen sam 1. jula 1937. u selu Ivanovcima u Šumadiji. Osnovnu školu sam završio u istom selu, a niže razrede gimnazije u jednoj varošici udaljenoj 7 km od moje kuće. 4 godine sam svakodnevno prevaljivao pešice po 14 km. Čini mi se da sam tih godina napisao prvu pesmu. Ako se dobro sećam, pesma se zvala Stari hrast. Ovu i još nekoliko pesama pokazao sam svom profesoru matematike, znači veoma dobrom čoveku. Svidele su mu se. Kasnije sam te pesme negde zaturio, a onda ih sasvim izgubio. Inače, te godine kasnog detinjstva od 1946. do 1953. proživeo sam u teškim mučnim prilikama. Porodica siromašna, nas braće mnogo, otac strog i prestrog. Krajem leta 1953. godine odlučio sam da pobegnem od kuće. Onaj profesor matematike kojem su se moje prve pesme svidele dao mi je novac za voznu kartu i poželeo srećan put. Iste večeri stigao sam u Beograd. Bilo je leto, u leto seoska deca idu bosa, te sam tako i ja u ovaj veliki grad prispeo bos. Prolaznici su mi se čudili meni bosom, a ja se opet čudio njima. Baš je ugodno koračati po asfaltu bos i bezbedno, jer po asfaltu nema trnja. Ja sam više puta išao, sam završio prvi nekadašnji gimnazije, to je ovo što je sada peti, smo godište, tako se onda zvalo. Na Malom Brdu sam završio to do drugog polugodišta. A posle sam više puta bežao u Beograd, odlazi i vraća se. A 53. sam stvarno došao bos. Ne znam kako se to desilo, pošto pa da, ovde se išlo bosom, pa onda sam valjda... Znam da sam išao bosa, kako se to... Brzo sam našao neke cipele. Ali znam da je bilo ovako topao asfalt i leto, prijatno. Odakle želja. Pa svako ima tu želju. Sad moja deca, doduše, ne mogu daleko da pobegnu, ali srećni su, imaju 21-20 godina, 22. Jedva čekaju da se odvoje, mislim, to je normalno. Jeli? A ja sam još ovde, onda je bio mnogo teži život, a Beograd me je privlačio, za razliku od sadašnjeg stanja, kada me odbija. Bio veliki grad, pa ima činilo se da tu ima prostora za život, nisam imao ja tu nekakve jasne planove o tome kako taj život treba da izgleda, ali sam bio oduševljen velikim gradom. Pa tako onda i dalje, ovo što sam išao po svetu, Pariz, London, New York, Berlin, Rim, svuda sam bio sam vrlo znatiželjen. Po prirodi sam znatiželjen, čak i danas. Ili gore danas? Bila sam više. Dobar dan, učiteljica, koleginica. Da, ovdje sam prva 4 razreda osnovne škole, pošao sam u jesen 44. još je bio rat. I do 48. sam završio. Je li ovo neki od vaših prozora, prozor vaše učionice? Ne, ovaj nije bio prozor, drugčije je izgledalo, ovo je stan učitelja. Tamo je jedna učionica, ovo mu je druga, tamo sam počeo. Mića Danulić je jedan živi planinski izvor koga je nemoguće kaptirati. A najviše ga je kaptirao on sam.
ali kao što se oni izvori kad kad zasipaju peskom, a onda izbiju negde drugo, ili se na vrh tog peska opet pojave, tako je i Mića Danulić izvodio sa svojim životom i sobom neviđene podvige. Njegova rečenica je možda jedna od najzdravijih koja je ikada pisana na srpskom jeziku. Ona je mirna i stabilna kao da je od mramora, a on je sav uznemiren i neukrotiv. Ustao je rano, znam ga odavno, izvodio je podvige sa koliko dinara može da prođe za jedan dan. Znao je sve o biljkama, o salatama, bio je vegetarijanac, gde nije sve stizao i kakve sve nije lepote napisao. Jednom se, recimo, kao uzgred pozabavio dečju poeziju koja je napisao zbirku Kako spavaju tramvaji, koja je verovatno jedna od najlepših zbirki poezije za decu. Noć kad odmakne, kad tek poneka sijalica ko zlatna kruška zasija i svakom na srcu kad odmakne, šta rade tramvaji? U noći toplog gradskog mjeseca video sam ih kako su spavali. Na neki veliki internat, podsjećao je depo, nisu se mnogo raspoznavali. U dvorištu su šimele grane, ko nebu beskrajno lepo. Noć kad se spusti bez vonjave i vike, kako spavaju tramvaji u svom stosovom stanu, imaju li možda neke ružne navike, leželi na desnu ili na levu stranu. Na levu stranu počinak nije zdrav, na desnu ne mogu da se okrenu jer je u spavaoni tesno. Na leđa žulja trola, tramvaj spava prav na točkovima, dakle nije levo ni desno. Ja sam prvo prodavao novine, bio sam potom kolporter. Upravlić je Borba raspisala neki konkurs za početnike. I pošaljem, ne znam, neku malu prijavu i dobijem posle dva dana, sećam se, pismo od pokojnog Vitorovića, koji je bio glavni urednik, Miroslav Vitorović, posle je bio ambasador u Alžiru. Piše, ja sam čitao vaše pesme u časopisu Delu, izvolite stupiti na posao bez polaganja ovoga do ispita. To danas ne zamislio, znate, nitko čita pesme, niti pesme neko nešto znači, on je čitao jedan ciklus pesama koji izašao u časopisu Dela, zapamtio ime i poslao mi pismo da dođem da radim. A kako je došlo do toga da objavljujete u časopisu Dela? Je li to odredio taj slučajni susret sa Oskarom Davičom ili... Da, otprilike tako. Naime, ja sam bio kod njega 53. valjda u avgustu, otišao da ga vidim i onda sam zaboravio. A onda sam ga posle video iduće godine negde u jesen, tamo negde kod Mažestika, bio neki grafički kolektiv, pa ja i sad je grafički kolektiv. I on bulji onaj izlog, ja stane pored njega i on kaže, si počeo da pišeš pesmu? Kažem, jesam, jer kad sam ga prvi put pitao. I onda kažem, možemo da vidim, ja mu izvadim nešto, imao valjda tu džep. Imam pored ruku pisao, kaže, prekuce, ovo nije loše, pa ćemo dobijati, pokrećemo časopis. Tako samo ovaj. Tako ste objavili svoje prve pesme u Delu, a to je onda samim tim je značilo. To je puno značilo, to nije kao danas. Ovo danas ništa ne znači, možda objeći što hoćete. Mamina dužnost je da čarape pre zime isplete, da nadgleda travu koja raste u dvorištu i na njivi, ali njena najveća dužnost tim se slaže svako dete, jeste da dugo živi. Ona je večni osmeh života i ne treba je ljutiti. Ako ponekad i nešto zgreši, do duše poneku mamu trebalo bi uputiti u to kako da se smeši. Da vam kažem, kao pisac Mića Danulić se odlikuje izrazitom raznovrsnošću književnih žanrova u kojima se ogledao. Kao pesnik javio se u vreme snažne polarizacije na onu grupaciju pisaca čija je književna poetika bila vezana za časopis Delo i onu koja je bila vezana za časopis Savremenik.
on je iskazao prisutnosti u jednom i u drugom od tih časopisa, kao i u časopisu Književnost, čime je na neki način obeležio svoju unutrašnju individualnost koja je prolazila kroz srpsku književnost bez svrstavanja na uže poetičke grupe. Kao prozni pisac, on se odlikuje izuzetnom stilističkom i artističkom komponentom. Njegova rečenica i uopšte njegov odnos prema jeziku predstavlja njegovo najosobenije svojstvo. Tematika u njegovim romanima je uvek u drugom planu, ona dolazi iz podteksta i to je nešto što će zadržati karakteristike njegovog opusa do kraja u smislu njegovih zrelih ostvarenja, gde se iskazuje, na primjer, Zmijin svlak, kako je Dobrislav protrčao kroz Jugoslaviju, i knjiga u 90. godinama. Hteli ne hteli, oca morate voleti sa svoje strane, svaki tata dužan je da bude dobar tata, da vodi računa kad će se dete razboleti, da mu kupuje cipele i šal za oko vrat. Ali šta ako je tatina plata mala, ako ni za hranu ne može dosveti? Ako je tata dobar tata, treba ga i sa malom platom voleti. Ima dece koja misle da je njihov tata najgori tata na planeti. Prgav, nervozan, tuče, ali ne tuče prutem. Takvog tatu ne treba mrzeti, ali ga ne treba ni voleti. Treba uzeti torbu i poći svojim putem. Kad dođem na desetak kilometara od mog sela, uđem među ove bregove, odjednom počnem da živim. I to nije metafora. Taj me svet uslovio i jezikom i načinom mišljenja i pejzažom. Ovi predeli Šumadije liče na mene i ja ličim na njih. Možda bih više voleo da ličim na Himalaje ili Kordiljere. To su veće, impozantnije planine, okružene jačim jezicima. Ali nisam se tamo rodio. Rodio sam se u ovom pitomom i dobrom kraju, među ovim ljudima, i ovde mi je dobro. Evo nas pred vašom rodnom kućom iz koje ste imali tako veliku želju da odete, a sad ste se vratili. Kad ste se vratili i šta vas je to tako vuklo da se vratite rodnom kraju? Pa to se izgleda svima dešava u jednom trenutku, da vide, shvate da nemaju kuda odu, to jest odu najdalje što se može. I onda ova opruga se opusti pa ga vrati tamo odakle je pošao. Ja sam se vratio ovde u ovo selo pre punih 40 godina, jednog leta. Sam bio negde na moru pa sam rekao šta ću ja ovde kad ja imam i tamo lepu prirodu. I onda sam na očevini sazidao ovo što ste videli tamo. Kako prođem crkvu u Moravcima i skrenem u dolinu Kačara, obuzme me uzbuđenje kao da ulazim u dobro znano i poodavno napušteno sklonište, koje se zaklilo nebu da će uvek ostati isto. Gore moje, niste mi u detinjstvu dopuštale da vidim ono što je iza vas. Jedva sam dočekao čas da projurim kroz vaše klance, da se vinem iznad vaših vrhova. Vi ste mi nudile sve što se na svetu može imati i podsticale me da sanjarim o onome što se ne može imati. Kad sam pokušao da opipam ono što sam uz vašu pomoć zamišljao, dotakao sam prazninu. Tamni zid koji zatvara najlepši zabran rodne zemlje i večeras me u bestragiji okružuje. Dovoljno je da zažmurim pa da se ispred mene uspravi. Sam došao na ideju, pa šta, čini mi se čak da sam jedan put sanjao neku crkvicu pored nekog drveta i onda sam pa zaželeo sam tako da nešto podignem i pošto je ovo zemlja moga brata, pitao sam da li mogu da uzmem, kao rado pristo i onda sam krenuo ovako da sa sredstvima koje sam sam imao bez ičije pomoći, nije to tako skupo ispalo, znate, onda. Imao sam malo sreće, dobio sam bio neku nagradu. I onda sam to što sam imao uložio. I tako sad povremeno dolazi pop koji je vrlo fini čovjek iz Ljiga, ozbiljan sveštenik. Bilo je tu i krštenja i ovako lepih stvari.
i za preslavu, za praznike, za slave dolazi tu lomi kolač. Onda je on posle popio uveo struju i ovaj dopremio ovu baraku, ovaj vajat, neko mu je poklonio. Tako da sad ovo počelo, što kažu ovi političari, zaživelo. Ovaj. Lepo je mesto, inače, vidi se, onamo se vidi Bukulja, vidi se rudnik odavde, vidi se ovamo Suobor, sve do Medvednika, kad je lepo vreme, vidi se. I ovo je na odbiviši tačaka sela. Ovde ste napravili spomenik svojim roditeljima? Da, pa to je groblje dole ispod, tako onda smo samo iskoristili da bude ovaj... To računam da i ja tu negde ovaj, za sebe, da se poređamo na smotri. Veliki putnik srpske književnosti pročitah u recenziji jednog blagonaklonog kritičara i ugrizoh se za usnu. Ja putnik. Batrgao sam se po zemljama i gradovima, omirisao sam prašinu četiri ili pet kontinenata i nisam siguran da je to dovoljno za sticanje plemenitog zvanja putnika. I kada sam pisao o onome što sam video i čuo, to nisu bili opisi prirodnih lepota i kulturnih spomenika tuđine. Bavio sam se uglavnom prikazivanjem sopstvenih nesporazuma sa drugim i drugčijim sredinama, osetljiv za trenutke, gluv i slep za epohu. Po Evropi sneg se topi i kišnica srepa škropi. Pljušti ko zna gde, od kada, pre poklada. Jeca oluk, plače streha i grgolji stabla šljiva. Smolu suze, ponoć roni, tamne suze, južni vetar, zimu tače, pomrčina gorko plače, kopni, kopni, voda škropi, prska pljušti na sve strane, po Evropi sneg se topi i klokoću noću brane. Naš svet koji tamo odlazi, jedan dobar deo se utopi, nestaje. Sad ovi koji... Zavisi čime se bavite. Ja kao pisac, ja ne mogu da... Šta znači da se utopi, to znači da prestanem da živim. Razno sveta, ima sveta koji kome nije stalo da se sačuva. A ima opet ovaj... Moja djeca govore srpski, govore francuski. Ali nismo na tome insistirali, oni su sami nekako na kraju došli do toga. U jednom trenutku osete valjda neku... To pitanje identiteta, jer oseti se da mu je bliže ovo ovde i pored svih prednosti koje ono tamo ima, ima nesumnjive prednosti. Običan svet je mnogo bolji od političara, mislim, i kad ne zna mnogo, ima neku solidarnost, neko poštovanje prema nama. Ono što se bavi politikom i ono što u Parizu vodi taj javni život se pokazalo vrlo neprijateljski raspoloženo prema nama, izuzev retkih izuzetaka. U najširjem smislu gledano, mi ne postojimo na nivou politike. E sad, pojedinci, odnosi između međunarodima, onaj direktan, u meri u kojoj se ovo uspostavlja, je, razume se, ljudski francuski narod je plemenit narod i sigurno gaji normalna ljudska osjećanja, ali u politici je sve to iznakaženo, znate, Pariz je odvojen od sobstvenog naroda, prema tome ne možete očekivati neko razumevanje prema nama, još manje. I kad kažete kako stojimo, pa to kako stojimo u štampi, kako stojimo u ministarstvima, kako stojimo kod zvaničnika i šta ja znam, pa verovatno stojimo vrlo loše, ali to nije ni neka velika šteta. Prevodite sa mnogo jezika. Da li vam je u prevođenju pomoglo to što ste obilazili svet i živjeli na mnogo? Pa naravno, pre svega poznavanju ne samo jezika, nego i
kulturne pozadine jezika, jezik je samo ovaj spoljašnja slika nekih mnogo dubljih iskustava koji su taloženo vekovima i da biste razumeli jedan tekst, treba da znate i ono što se zove kontekst, odnosno kulturna tradicija, u tom smislu mi je dosta pomoglo. A onda i neke predstave konkretne sam ovaj stekao koje pomažu u radu. Ja sam prevodio uglavnom poeziju i prevodio sam pesnike koje sam voleo i koji sam nešto i sam učio i ovaj, tako da nisam ja tipičan prevodilac, mada sam dosta ovaj radio, dosta sam prevodio. Ne znam se šta je bolje pisao o stranim ili domaćim pesnicima. Napisao je čitavu knjigu eseja o velikim svetskim pesnicima, a ušto ih je i prevodio. A njegovi prevodi su takvi da sam često slušao znalaca da kažu da su to pesme koje bolje zvuču u prevodu nego u originalu. Na kraju je u Ivanovcima podigao jednu malu crkvu i šta sve nije činio tako neukrotiv, a u svojoj neukrotivosti je napisao nekoliko knjiga opisujući svoje detinjstvo, a jedna od tih najlepših knjiga je njegov tekst koji se zove Godina prolazi kroz avliju. On može u jednoj kapi kiše ili u jednoj lokvi da vide više nego što neko vidi u celome kosmosu i u ne znam kakvom jezeru ili ne znam kojoj reci. Tako da je naš Mića koji piše rukom i na pisaćoj mašini, ne zna ništa o kompjuterima, on piše jednu najstabilniju, najsmireniju, najlogičniju, najzdraviju srpsku rečenicu, a sam je još uvek onaj dečak koji je sa ušijanom glavom se pomolio na ovaj svet u Ivanovcima kod Iga. Ovaj dečak zove se Pepo Krst. On stanuje u poslednjoj ulici, u velikoj kamenoj kući. Njegov tata je džambas, kome su u jednoj tuči odsekli pola uveta i dva prsta. Ovaj tužni dečak zove se Krsta Pepo, od majke Lize i oca Hohohonda. Mama Liza ga sačeka na pragu, tužno kao ruža u jesen, snežnim licom Đokonde. Skine mu blatnjave čizme, celog ga razoruža i tiho prozbori. Dokle? Od džone Hohohonde. A Hohohond se mršti, kao da iz zemlje čupa debele sonde. I nikad ne kaže ni dovde, ni donde. Kao polemičar, Mića Danilić je bio veoma značajan u jednom periodu, naročito u periodu takozvanih 80-ih, kad se pojavio sa nekoliko izuzetnih tekstova, od kojih je, recimo, poznat u književnoj reči objavljen njegov tekst Pravo na aluziju, gde je ne samo stao u odbranu Gojka Đoga, nego je u isto vreme ukazao na prostor slobode koji se otvarao u tim godinama, da bi u 90-im pokazao da ispod snažne kritike naših naravi i običaja, manjkavosti našeg nacionalnog karaktera, ozbiljnih slabosti u našoj organizaciji života, postoji jedno veoma veliko saosećanje za onoga ko je slabiji, čija je na neki način pozicija ugrožena jednim nasiljem koje je nekontrolisano i na taj način otkrio da modernistički pisac može biti u najdubljem smislu reči rodoljub. Provirili smo kroz pukotinu, dragi moj Petroviću, a sad je vreme da se vratimo u Ljušturu. Pravi svet nije za nas. Ovaj iz kojeg smo pokušali da pobegnemo ipak nam je najbliži. Mi cenimo prednosti razumnog života, pa ipak bez ovog nerazumno uređenog ne umemo. Žilavo je naše meso, nije se dalo skuvati u američkom loncu naroda. Tvrda koža, zapečena duša, skače i trza se kao pašče dok ne nađe put ka dolini u kojoj je ugledala svet. Valjda će ti mladi naći načina da
da uljude ovaj svet koji ovakav kakav je, nije mnogo veselo. Ali naša jedina nada su deca, jeli? Iako oni ne smisle nešto bolje od ovoga, mi ne možemo, znate, mi smo rekli šta smo imali, manje više. Ali život se obnavlja i hvala Bogu da se obnavlja i ovo zlo i politika i ovi odnosi se bekovima trude da unište život, ali ne uspevaju, ipak pobeđuje ta neka zdrava snaga obnavljanja i počinjanja iz početka. Tako mi se čini.